Sve je spremno za zimsku sezonu i održavanje puteva, uverio nas je direktor urbanizma Slave Bojađijevski. Prema njegovim rečima, kada snijeg kontinuirano pada, nerealno je očekivati da putevi budu u potpunosti čisti, ali će biti prohodni. Na teritoriji grada Pančeva imamo dva prioriteta puteva. Naravno da je prvi prioritet puteva putevi koji se prvo tretiraju i čiste. Drugi prioritet puteva je drugi, naravno. A što se tiče prvog prioriteta puteva, to su putevi kojima saobraća autotransportno preduzeće koje vrši transport ljudi na teritoriji grada Pančeva i putevi koji su neposredno vode do najbitnijih kako gradskih, tako i seoskih institucija koje se čiste i to su prvi prioriteti. Kada se smo sigurni da su prvi prioriteti u potpunosti prohodni, u tom trenutku onda se prelazi na puteve drugog prioriteta. Ono što je naravno jeste za očekivati da ukoliko su veći intenzitet padavine, ukoliko su padavine većeg obima, da u tom slučaju naravno da nam je jako bitno da obezbedimo prohodnost, pre svega prohodnost saobraćaja, a posle toga se ide u dalje čišćenja vezano za to da putevi budu, ajde da kažem, što se kaže žargonski, crni. Bojađijevski očekuje da će i ove zime putevi biti prohodni bez obzira na vremenske uslove, jer kako kaže, osim mehanizacije i soli ima i dovoljno ljudstva. Ekipa koja radi na zimskom održavanju puteva uigrana je i zna gde se u toku zime javljaju najveći problemi. Mi smo u prvom stepenu pripravnosti, kao to je onaj najmanji stepen pripravnosti. Imamo 4 stepena pripravnosti, od prvog do četvrtog. U prvom stepenu pripravnosti imamo dežurna 4 kamiona, koja su uvek spremna da izađu na teren i vrši intervencije. U četvrtom stepenu čak 11 kamiona je spremno da izađe i da vrši intervencije. U trenucima kada su u pitanju padavine, da je jako bitno, jako se mi dosta trudimo da prosto putevi budu prohodni, da budu što čistiji mogući. U trenucima padavine je nemoguće da oni budu u potpunosti čisti. Zato je jako bitno da vozači svojih motornih vozila prilagode brzinu vožnje pre svega na opštinskim, a tako i ostalim lokalnim putevima, kako bi se izbjegle bilo kakve saobraćene nesreće koje bi mogli da uslede usled ovaj klizavog kolovoza ili manjeg nekog nanosa ili nečega što bi moglo u tom slučaju da poremeti ovaj saobraćaj koji se odvija na tim ulicama. Pozornost je jako bitna, se poveća, kako vozača, ali tako je jako bitno reći i ljudi koji se kreću trotoarima i ostalim javnim komunikacijama. Čim padavine prestanu, ekipa javnog preduzeća Urbanizam u najkraćem roku radi i na potpunom uklanjanju snega sa puteva. Vremenska situacija prati se na dnevnom nivou i mehanizacija i ljudstvo su u pripravnosti, spremni da odgovore na sve zahteve, zaključio je Bojađijevski.